kanka. Da, jesam porna, moraš vidjeti ovo što... Moraš se vidjeti mlijeko. Da, gore, gore, ono. Da, na, na, na. To zgora, viš, to je pred tobom. Pred tobom je. Pa kaj to je germa? Nikdo. Paramo. Vulje. Aha, ti pomažiš, dobro. Jedno jajce. Stave ti mlačak. Mora samo žrtanjke biti, da je noga nije važna. Tak, sve. Kaj? Dakle, ja ništa imam bjelo. Da. Pa to tak prvi put. Kaj imamo dva napravile? Mu kreći i pritiskaj. Ajde, rubove. To su to brašno, sve moraš pomisliti. Bate. Hoćeš mjesec ili hoćeš klopat? Najljepše je ovo. Evo da. Ako se on zdigne gore, da se on ne prime, znaš. Gdje se? Pa nije ovoga Snukovića. Nima sad. Ma nisam joj zvala. Ovo je dosta bila, ovo bužu nesla nazaj. Ja imam to unutra, nisam ni dala da ja imam još to unutra male škrinjice. I ja vidim još toliko je. Viš dobro da si išla iškat? Ovaj, limun se na riba. Ribati, čekaj, budi pokazala. Probali će dosta slatko, ako nije, s tim velapku. Ako ti bude se ovo primalo, onda... Ne... Čekaj, čekaj. Znači, pa malo ti da se to ne bo išlo na predsjedbu, ne, ali... Nekako vred se mora znat. Dobro. Čekaj, mama da ima ajvara, vidiš kada ga nikdo ne jedi. Zorka ne... Debelo, gle. Ja, pa zato tuda. Deni. Još si maloko, da ne preveć velika praznina. Ne skroz, nego tak, tak. Polavko, to se polavko da. Nito se nije učen rolje. I šta ti je posad? Polavko tak. Ne znam, dole ne upade. Pa je bilo zgodno. Što, viš tak se stisne. Tako, ne bi paš veliki polač, ali bu se zišao. Kad bi se to najprije moglo jest?